Ljudi, Aleksa i Milica. Danas radimo What is challenge? Ukoliko ne znate šta se to radi, moram Milica sada mi kaže, na primjer, jednu životinju. Igra se ko kome za sada igramo, ne možemo i više, ali zalepit ćemo kome prvo zalepi štiparke na dva uva, ne pobednik. Ok, ajde da počnemo. Ako Milica stavi štiparke na dva uva, ona je pobedila. Tako da se razumije. Ajde bre više! U redu, krećemo. Ti prva. Joć. Ajde. Sad Tom uđe u vodu i lovi ribe i ima veliki, veliki dugačak njun, ali tanak. I ima kanđe malo, tri kanđe. Naprimjer, i lovi ga ustima i ne može, može da leti. Čekaj, to, šta je to? Životinje. Životinje. To je pelikan. Pelikan? Pelikan je pelikan. Nije. Dobro, ajde, predadi se, ne znam šta je. Roda. U stvari svako ima po jedan pokušaj, važi. Ok. To smo zaboravili da kažem, svako ima po jedan pokušaj, sad ja. Da nikad ne znaš poslovanje ko prvi. Šta je to? Stanite da se razmislim. Šta je to? Živi u pustinji, ptica je i brza je. Da što to mogu da smisli? Ajde! Ptica trkačica. Yes. Ajde sad ti meni. Ja spremam. Ne mojte jake štipati u slučaju. Tak ne može. Dobre. Šta je to? Šta je to? Mnogo spoje mogu da poluze, puze, puze. Puze! Roze, nema kućice i samo je u zemlji i ne znam da što je. Nije puž. Rekao sam puž, to znači da sam izgubio, si me čula. Aha. Prvu rundu sam izgubio. Nisam trebao da ti kažem. Misliš drugu rundu? Ovo je prva runda, bre. A da? Da se da probam drugu. Evo, da praviš drugo. Evo, ajde. Ajde lepo. Ovo drveno. Dobro, ajde možda da drveno. Ne, tu drveno. U žuri. Može. Hvala. Ljudi, sad će mi povaliti ovo, jer znam kakve su ove štipake. Ako imate ovakve u slučaju, ne stavljete ih. Ajde, vi vidite. Evo, ajde, drugo. Ne, sad sam izgubio. Dobro, izgubio sam prvu rundu. Ajde još jednu rundu, hvala na ovo. Ajde još jednu rundu, ja to. I ko pobedi u dve, bit će izjednačen. A ko pobedi u dve runde, a drugi nula, on je pobednik u ovoj prvi naši video. Hoćeš, Aleksan? Ajde. Dobro, nisi moral da mi skidaš, a vam si nikakvi su. Ajde, ja pa. Okej, ajde, neću da skidam. Ne, treba da skidaš. Pa i neću i da skidam. Evo, samo da nađem. Požuri, moram da idem. Au! Ajde, šta je to? Ja prva. O, ajde. Šta je to? Ide se. I puzi. Ajde. Ima kožu da se prskači. I pa, voli da se skriva. I to je to. Ima neka, nekad je otrovna, nekad nije. Mija! Jeste. Ljudi, inače da sam pogrešio, letelo bi moje uvo. Ajde sad ja. Ajde. Šta je to? Živ u Afričkoj
savani. Pa sve afričke savane, ja da nešto, to nije iz afričke savane. Ja nisam sad ni sada ništa rekao što je iz afričke savane. Šta je to? Alisa, spusti se dole. Šta je to? Onda misli kod ovo što je dole. Šta je to? Ima grivu i za ovog je da je kraj životinja. Lava. Yes. Ima da neko štipaj tu, sve su razbuklane. E, oće da može. Vrda i dobra. Ajde. Nemojte jake ni slučajno, bre. Ajde. Evo. O, ne. Zalepi mi na nos. Sledeću lepi na nos. Sledeću na nos? Ne sledeću na nos, dve nosta. Ne, usta, ne! Smiri se, pa ja se mogu da izdržim kad ti meni nisi natriješ. Ti peki, jel ti gubeš, ajde? Okreni se. Ajde, ja prvi. Izvinite, hvala da je kamera. Ne znam kako je uspjela da padne, ajde. Aleksa, šta je to? Samo se sve... Eto, ima kućicu? Ne, nema kućicu. Ovo ćeš ovdje u tuk. Nema kućicu. U stvari, ovo sam pogrešila za sve. Šta je to s Ivojem? Ima uši. Neću jede nešto žuto i neću da kažem malo se kojeg je to. Predajem se, predajem se, ne znam. Niš! Niš jede žuto sirće. Hajde, lepimo ti. Čekaj nešto bolje. Aha! Mamo, te štipaške bole! Evo ga ljudi sam. Daj! Ne su gorki. Lepi djeku suva. U redu, u redu, predajam se tvoje meče sad. Ne. Neću bre. I pozdrav ljudi, to je bilo sve, inače predao sam se, nisam mogu da izdržim ovo. Jel sam ja pobedila? Do sledećeg susreta. Ćao!